Prava futbalska predstava očekuje i Đinčane, derbi meč protiv Javora iz Ivanjice, u kojem nema favorita. Vezni igrač zeleno-belih očekuje tešku utakmicu, ali se nada da mogu da nastave pobednički niz. To je dobra ekipa, no prošle sezone su igrali Super ligu. Nemam neki poseban motiv, s obzirom da dolazim iz te ekipe, jednostavno motiv imam protiv svake ekipe, jer svaka utakmica nam je važna i ulazimo u svaku utakmicu da pobedimo mi izlazimo, ulazimo u ovu utakmicu iz, iz pobede, imamo tri pobede vezane, tako da ovaj, nadam se da će biti dobra utakmica. Šef stručnog štaba Zeleno-Belih je pozvao publiku da dođe u što većem broju i da pozraži futbalere Indije u ovom derbiju u kojem priželjkuje pozitivan rezultat. Naravno, mi smo tu da ovo prvenstvo učinimo zanimljivijim, neizvesnijim i mi ćemo dati sve od sebe da, da tako i bude. Uh, iskoristit ću priliku naravno jer to ovi momci zaslužuju svojim učinkom do sada da pozovem publiku uh, u ponedeljak bez obzira na radni zato vam činjicu da je radni dan i bez obzira na televizijski prenos da dođu da pogledaju jer mislim da ćemo imati šta da prikažemo i kažem još jednom da ćemo sve od sebe da uh, furbanskim rečnikom zakuvamo malo ovo prvenstvo Ova utakmica je ujedno i poslednje kolo regularnog dela prvenstva, a zatim kreće i play-off u kojem će Inđinčani voditi borbu za ulazak u viši stepen takmičenja Super ligu.